Prazničnu atmosferu na trgu u naselju Banovci Dunav upotpunio je novogodišnji bazar koji se prvi put organizuje u ovom mestu u saradnji Udruženja građana Volim Banovce i javno-komunalnog preduzeća Čistoća i Stare Pazove. Zamišljeno je znači, da se prodaju samo rukotvorine, da ljudi mogu ovdje da kupe originalne poklone novogodišnje, ima stvarno svega. Od kapica, rukavica, dekupaža, raznih kutija, flaša, medenjaka. Pitali smo građane šta misle o ovoj ideji i da li su pronašli neki lep poklon za sebe ili svoje najmilije. Ima stvarno zanimljive stvari. Mi smo već kupili jedan poklon. Pa najviše mi se dopalo oni keksići i one male kolačiće na one čačkalice. Pa dobro, cene su kako za koga. Što da vam kažem. I nije loša ova organizacija da bude uvek, svaki put. Uprkos hladnom vremenu, izlagači se lepo druže i puni su pozitivne energije, a pitali smo ih kako ide prodaja i kakve su reakcije prolaznika. Ne prolaze preterano, da li su i klimatski uslovi tu umešani ili već šta. Najčešći komentar je pa lepo je, ali nemamo novca. Nema baš puno posetioca, mi se nadamo da će još ljudi tek da dođu. Obilaze, dolaze, šetaju decu, šareno je, sviđa im se. Zadovoljni smo s obzirom da je prvi put ovako nešto, baš je lepo i fino. Da deca vide nešto što stvarno, što smo svi ručno nešto radili. Sem što imaju priliku da izlože svoje radove, izlagači mogu nešto i da zarade, a zainteresovani kupci da originalnim ukrasom ulepšaju svoj dom ili obraduju sebi dragu osobu, pa se jedni i drugi nadaju da će organizovanje novogodišnjeg bazara postati tradicionalno u ovom naselju.